Zamisli se na trenutak o najpoznatijim ljudima na svetu. Biznismeni, muzičari, glumci, preduzetnici, šta im je zajedničko? Ili još bolje pitanje, koje zajedničke osobine imaju oni i ti? Većina vas će na ovo pitanje dati odgovor, nemamo gotovo ništa zajedničko. Međutim, ukoliko je vaš odgovor sličan ovome, a želite da izgradite samopouzdanje, morat ćete da popravite vaše misli. Jer ljudi koji posjeduju samopouzdanje na ovo pitanje nikada ne bi dali takav odgovor. Ja ću ti reći da itekako imaš zajedničke osobine sa svim tim ljudima. Svi oni su se nekada osjećali kao što se ti osjećaš sada. I oni su imali i još uvek imaju i strahove, i sumnje, i nesigurnost u sebe. Međutim, naučili su kako da se sa istima suoče i kako da iste prevaziđu. Oni su počeli isto kao ti, ali umesto da su dozvolili da sebe uvere u to da nisu dovoljno dobri, ovi ljudi su sebe hranili sa upravo suprotnim. Ja to mogu. Prvi korak od ukupno 10 koraka za jačanje samopouzdanja je veruj u sebe. Jedna od najdestruktivnijih navika je spuštanje samoga sebe. Ja to ne umem, ja to ne mogu, ja nisam dovoljno dobar, nisam talentovan. Sve su to izjave jedne žrtve, koja traži i u većini slučajeva uspešno pronađe desetine izgovora i opravdanja zašto nije ostvarila svoje ciljeve. Za sam početak neophodno je da veruješ u sebe, da iz uloge žrtve pređeš u ulogu kreatora, a to između ostalog znači da preuzmeš odgovornost za svoj život, da prestaneš da tražiš izgovore i da se fokusiraš na sve prilike koje imaš u životu. Znam da već sada vidiš bar jednu ispred sebe. Neophodno je da pogledaš sebe u ogledalo i da gledajući samog sebe u oči kažeš sebi ja to zaista mogu. Ja mogu da uradim sve što odlučim. Ja verujem u sebe svim svojim bićem. Prvi put možda neće doći iz duše, ali vežbaj. Radi to svaki dan, bukvalno svaki dan. Na kraju ćeš, veruj mi, osjetiti tu veru kako se širi svakim delom tvog tela i bit ćeš spreman da se suočiš sa svim preprekama koje se nalaze ispred tebe. Sve je moguće onome koji veruje, je poznata Isusova izreka. Na više mesta u Novom Zavetu Isus naglašava moć vere. Ova izreka je doslovno zabeležena u Evanđelju po Marku, kada je Isus isceljivao bolesnog dečaka. Naime, otac dečaka je rekao Isusu da pomogne ako može, na šta je Isus uzvratio, sve je moguće onome koji veruje. Drugi korak, nemoj zavisiti od drugih ljudi. U startu moraš biti spreman na to da postoji velika verovatnoća da nećeš dobiti podršku svoje okoline u ostvarivanju svojih ciljeva. Nećeš dobiti podršku iz raznih razloga. Iz razloga jer te neko možda jako voli i jednostavno strahuje za tebe. Za to kako ćeš se nositi sa tim kada iz svoje zone komfora zakoračiš u zonu bola. Ili iz razloga jer ljudi jednostavno ne veruju u tebe. Ili možda zato što ljudi veruju da oni ne mogu da ostvare nešto pa automatski smatraju da ni ti ne možeš. Ili su jednostavno zavidni i draže im je da budeš tu gde jesi. Istinski uspešni ljudi ne zavise od podrške svoje okoline. A zašto je to tako? Zato što im zaista ta podrška nije neophodna. Oni svoje samopouzdanje ne dobijaju od spoljnog sveta, nego iznutra. Zapamti, nije ti neophodna podrška drugih ljudi. Veruj mi, možeš sam. Ali ovaj svet funkcioniše tako da, kada odlučiš zaista da možeš, jednostavno nema šanse da budeš sam. Na prvom mestu Bog će biti uz tebe, a nakon toga u životu će ti se iznenada pojaviti neko ko će ti biti podrška. Nemoj sebi dozvoliti da zavisiš od drugih i od njihovog mišljenja. Ukoliko zaista tražiš podršku da kreneš na put ka ostvarenju svojih ciljeva, traži tu podršku od ljudi koji rade isto to što ti želiš da uradiš, odnosno od ljudi koji ispunjavaju svoje ciljeve. Budi spreman da te tvoja vizija tebe u budućnosti, odnosno ta osoba kakva ćeš postati kada ostvariš svoje ciljeve, svakoga dana vuče ka tvojim ciljevima. Budi spreman na padove, ali odlučan da se nakon svakog pada vratiš na svoju stazu još snažniji i odlučniji nego što si bio kad si njome krenuo. Treći korak, koristi pravilan govor tela. Nemoguće je da unutar sebe pucaš od samopouzdanja ako je tvoj govor tela jednak govoru tela jedne žrtve. Drži svoje telo uspravno, leđa ispravi, kada sediš sedi pravilno i u toku komunikacije sa sagovornikom gledaj ga u oči. Kada se rukuješ neka tvoje rukovanje bude čvrsto, ne previše čvrsto kao da ćeš da igraš obaranje ruku sa sagovornikom, ali ni previše nežno kao da nemaš snage u sebi. Da, ovo ti možda predstavlja izazov ako si navikao drugačije i ako si stidljiv, ali sada izlaziš iz svoje zone komfora i svoje destruktivne navike menjaš zdravim navikama, koje će ti biti podrška na putu ka ostvarenju novih ciljeva. Četvrti korak, tvoje samopouzdanje ne zavisi od tvoje titule. Upravo tako, bez obzira da li radiš ili ne radiš i bez obzira na to čime se baviš ako radiš,
tvoje samopouzdanje nije uslovljeno time. Tebi jednostavno nije neophodna titula menadžera, šefa, rukovodioca, direktora da bi se osjećao dobro i samopouzdano. Istinske vođe su u stvari upravo vođe bez titule. Čime god da se baviš, nastoji da u tome budeš najbolja verzija sebe. Ne traži izgovore tipa ali ja ne volim to što radim i slično. Analiziraj svoje radno mesto. Da li na svom radnom mestu imaš priliku da učiniš neko dobro delo, da doprineseš tome da ovaj svet bude bolje mesto na bilo koji način? Ako je odgovor da, pokušaj da počneš da posmatraš svoj posao kao pozitivnu stvar u svom životu. Zamisli da imaš svoj lični pečat na kojem stoji tvoj potpis i koji možeš da staviš na sve što si u životu uradio. Neka iza tog pečata stoje određene vrednosti. Neka svi ljudi koji vide tvoj pečat znaju da je to nešto urađeno na najbolji mogući način na koji si u tom momentu mogao to da uradiš. Ukoliko si čistač ulica, zašto ulice koje ti čistiš ne bi bile najčistije u celom gradu? Iz mog ugla ne postoji niti jedan opravdan razlog. I ne zaboravi, obično volimo ono u čemu smo dobri, zar ne? Ukoliko postaneš istinski dobar u svom poslu, postoji verovatnoća da ćeš istinski da zavoliš taj posao. Veruj mi, na ovaj način ćeš bez obzira čime se baviš i bez obzira na svoju titulu imati jače samopouzdanje od mnogih menadžera i direktora koje sam imao prilike da upoznam. 5. korak. Jačanje samopouzdanja ne znači da treba da jačaš svoj ego. Ego je zavistan od toga kako ga okolina doživljava, a istinsko samopouzdanje dolazi iz duše. Da bi to samopouzdanje posjedovao, neophodno je da prihvatiš da nisi savršen i da budeš spreman da prihvatiš da uvek jesi i uvek hoćeš činiti greške. Imati samopouzdanje ne znači svaki put doneti pravu odluku ili uraditi pravu stvar. Ukoliko se vodiš egom, onda će tvoje samopouzdanje u potpunosti zavisiti od tvojih uspeha i ispravnih odluka i u tom slučaju će, kada dođe moment da si doneo pogrešnu odluku i napravio grešku, tvoj ego da odbije odgovornost, a tvoje samopouzdanje može da se sruši kao kula od karata. Kako ćeš znati da li te vodi ego? Lako. Ego je u suštini jako osetljiv i kada ti neko uputi opravdanu konstruktivnu kritiku, a tebe ta kritika povredi i dobiješ potrebu da se raspravljaš i braniš, iako znaš da nisi u pravu, to je ego. A ego će te, ukoliko mu dopustiš, lako dovesti u situaciju da moraš da ga hraniš, pa ako treba i lažima, samo da bi on bio zadovoljan. Zapamti, ego nije dobar za tebe ni u slučaju kada si uradio nešto pogrešno, ni u slučaju kada si uradio sve kako treba. 6. korak. Prihvati da si ljudsko biće. Ljudi koji su istinski uspešni i puni samopouzdanja prevazilaze svoje sumnje i strahove, ali niko nije rekao da ih oni nemaju. Dakle, jedina razlika između njih i tebe u ovom momentu je možda baš u tome da oni ne poriču svoje sumnje i svoje borbe sa unutrašnjim ja, već se odlučno suočavaju sa istima i ne dozvoljavaju da ih sumnje i strahovi zaustave na putu ka ostvarenju ciljeva. Kako tvoje samopouzdanje bude raslo, tvoje sumnje i strahovi će se smanjivati i sve ćeš lakše izlaziti na kraj sa njima. Bićeš sve snažniji, a oni sve slabiji. Ali to ne znači da će oni u potpunosti nestati. U redu je da ti bude teško. U redu je da sumnjaš, da se plašiš. U redu je i da padneš. Samo nakon što padneš, ti ustaješ, za razliku od većine koja ostaje da leži. 7. korak. Uvek radi na sebi. Da treba da ideš kod zubara kako bi ti uradio neki ozbiljniji zahvat, da li bi pre odabrao nekoga koji ima manje radnog staža, recimo svega 5 godina, ali je u tih 5 godina završio razne obuke, seminare, postigao razne uspehe u polju svoje branše, ili bi radije odabrao nekoga koji ima, na primjer, 30 godina radnog staža, ali nakon fakulteta manje više nikada ništa novo nije naučio? Verujem da znam koji je tvoj odgovor. Jedna od najbitnijih karakteristika ljudi koji posjeduju istinsko samopouzdanje je u tome da nikada ne prestaju da rade na sebi. I upravo na taj način, između ostalog, njihovo samopouzdanje postaje sve jače i veće. Iskoristi svaku priliku da naučiš nešto novo. Budi iskren i otvoren prema onome što ne znaš i nemoj sebi dozvoliti da ignorišeš konstruktivne kritike. Ukoliko kritike i sugestije dolaze od nekoga ko ti odaje kredibilitet, analiziraj iste. Možda se nećeš složiti sa svim što čuješ, ali ćeš možda baš zahvaljujući njima promeniti neke stvari, odnosno unaprediti ih i postati bolja verzija sebe. Novac uložen u kurseve i edukaciju je upravo to, uložen i investiran novac. Nemoj nikada sebi dozvoliti da svoju edukaciju posmatraš kao trošak. 8. korak. Postavi sebi jasne ciljeve. Sedi sa sobom i odredi sebi jasne ciljeve.
Za ciljeve lično od srca preporučujem SMART metodu u kojoj ćeš svaki svoj cilj razložiti na nekoliko konkretnih elemenata. Vidjet ćeš kako će odjednom svaki tvoj cilj imati smisla. Umesto cilja želim da imam dovoljno novca, odjednom ćeš dobiti cilj, recimo želim da moja mesečna zarada, počevši od 2021. godine, bude 100.000 dinara, kako bih mogao sebi da priuštim sve što mi je potrebno za lagodan život. Nakon što si postavio jasno određene ciljeve, vreme je da napraviš plan. Akcioni plan u koracima koji će te odvesti do tog cilja. Na kraju, kada si postavio ispred sebe jasne i što je najbitnije realne ciljeve sebi, potpiši ugovor sam sa sobom. Obaveži se da ćeš dati sve od sebe iste da ostvariš. I nakon toga samo kreni da radiš po svom planu. Bez da se opterećuješ, jednostavno korak po korak. I gledaj čuda kako se dešavaju. Will Smith je jednom prilikom rekao: ako želiš da izgradiš zid, nećeš reći sebi idem da izgradim najveći, najjači zid koji je ikada izgrađen. Nećeš početi od toga. Reći ćeš želim da postavim ovu jednu ciglu na najbolji mogući način. Radiš to svaki dan i na kraju dobiješ upravo ono što si želeo. Najbolji i najjači zid koji je ikada napravljen. 9. korak. Budi dobro organizovan. Postavi sebi kratkoročne, ali baš kratkoročne ciljeve, recimo dnevne ciljeve. Upravo tako, ja lično koristim organizator u kojem svaki dan upisujem šta je to što treba i što želim da uradim u tom danu. Nakon što završite sa svojim dnevnim ciljevima, precrtajte ih. Na taj način ćete ne samo osjećati da nešto radite, nego i vizualno ispred sebe imati jasnu sliku koliko ste u stvari ciljeva koje ste sebi postavili za taj dan ispunili. I upravo to će vam pomoći da se osjećate još bolje, da jačate svoje samopouzdanje. Osjećat ćete se organizovano, kao da zaista možda i prvi put u životu imate svoj dan u svojim rukama. I naravno budite spremni da nećete uspeti u svakom danu da završite sve što ste u tom danu zacrtali sebi. Bitno je da istrajete bar mesec dana u ovome, a nakon toga garantujem vam nećete želeti da se vratite na staro. I poslednji, 10. korak, posveti vreme svojim potrebama. Da, ovo je jedna od najbitnijih stvari. Da svesno prihvatiš svoje potrebe i da daš sebi prostora za odmor i za ispunjenje upravo tih potreba. Ukoliko želiš da provedeš jedan čitav dan u krevetu gledajući filmove i serije ili igrajući igrice, ne radeći ništa konkretno, u redu je. Samo to prihvati. Nemoj toga da se stidiš i na taj način ćeš graditi svoje samopouzdanje. Svi mi imamo pravo da ispunimo svoje potrebe i svi mi zaslužujemo odmor. Nemoj da se osjećaš loše ukoliko to sebi dozvoliš.